Sad sam u studiju u Zagrebu. Alo? Halo. Da, izvolite. Posao. Sad ću da vidim. Pa vi ne radite uopšte. Ne. Pa zašto? Ne mogu naći posao. Pa vi ste ženska osoba. Da. Sve to vidim. Imate kratku kosu. Da. Mora pustite kosu. I morate da stavite veštačke nokte. Svatite? Da. I morate da radite kao igračica. To je jedini vaš posao, jer vas neće uopšte. To je to. Ajmo, ljudi, zovite. Do sad nikad nikom čarobnjak promašio nije.